Ajde, ajde, idemo ili ko ti najdraži gost bio do sada i možda u budućnosti. Petrući ili Rojdanić? Petrući. Petrući. Zato što ga znam duže od Ere i radili smo zajedno na RTS-u i sedili u istoj kancelariji, boga mi, punih 7 godina. Je li tako? Isti pisaći sto smo delili. Aj, pa dobro, to onda apsolutno opravdava sve, ok. Da. Idemo dalje, ostaje Petrući. Petrući. Zorana Pavić ili Petrući? Moram da se odlučim za Zoranu Pavić. Dobro, Zorana je divna, zaista. Jeste, mnogo je, volim i poštujem je i godinama smo. I sjajne, sjajne, i duhovita i sve kako treba. Dobroj drugarici i dobar čovek i Zorana Pavić. Idemo dalje, Zorana ostaje. Bata Zdravković i on jednom periodu pokido. Jeste. Jeste, nisam, ja ne grešim nikad. Da, oni svi pokidaju kod mene, a posle počnete i vi da ih zovete. Posle, pa ne, toliko ih ti, toliko se to postane popularno, ne možeš posle čovjek ništa. Ništa. Ali dobro, Bata ili Zorana? Zorana ostaje. Zorana, dobro, ostaje Zorana. Idemo dalje. Zorana ili Đuro Palica? Đuro Palica baš dugo nije bio. Dugo nije bio, dugo, da. Dugo nije bio. Vidao sam ga pije, sad i sam. Kad ja, zadnji put smo bili zajedno. Bili zajedno, da. Koliko je prošlo, Šako? 3-4 godine. 3-4 godine, evo vidiš. A sad je baš utučen Đuro. Jeste, da. Vidiš i oslabio je. Zorana i dalje ostaje. Zorana i dalje ostaje, dobro, idemo dalje. Đoša, Đoša. Koji mi je rekao, vidi, bio sam kod tebe u emisiji i sve je to okej, što sam pričao o ovom problemu, ali dok se nisam pojavio kod Leje, baba mi nije priznala. Majka mi nije priznala. Majka mu nije priznala. Majka nije priznala da je bio na televiziji. Nije, tako da, okay. I da nije oprao ljagu sa sebe. Tako je. Jel Đoša ili Zorana, ko je? Ostaje Zorana, iako Đoša je mnogo volim. Dobro, naravno. I Đoša bi je dobar drug, ali opredeljujem se dok opet za Zorana. Dok sam noću plakala, vrtelo se sve u krugu. Da. Da. Bio mi je sa Zorana, pobeđuje, znači... Definitivno Zorana. Da. I ne samo kao gost, nego kao neko koji je izuzetan čovjek, dobar prijatelj i neko sa kim i privatno imamo mnogo čemu da pričam, ne samo u emisiji. Svakako, da.